Krenuo sam iz Čačka, autoputem Miloš Veliki, negde u Ljigu se isključio za čarobnu i fantastičnu Banju Vrujici, zatim preko Mionice došao do Valjeva, a iz Valjeva preko Osečine krenuo za Loznicu, pa na putu za Loznicu kako ne svratiti u etnokompleks Azbuka, jedno od najlepših i najzanimljivijih turističkih destinacija. U Tršiću sam. Obično ljudi kada dođu ovde posete rodnu kuću Vuka Karadžića. Ja sam to ostavio za neki sledeći put, za neku sledeću emisiju. Svratio sam ovde kako bih se uverio u lepotu ovog etnokompleksa i lepotu ovog kraja. A i na kraju krajeva od Loznice me deli samo nekih 20 minuta. Arheolozi kažu da ljudi ovde žive još od 900. godine pre nove ere. U rimsko doba ovo mesto se zvalo Ad Drinum. Današnje ime Loznica dobilo je ponekada velikom broju vinograda, pa od reči Lozica nastade današnja Loznica, a u njoj sve sami neobični i zanimljivi ljudi. Nabrojaću neke. Vuk Stefanović Karadžić, Jovan Cvijić, slikar Mića Popović, vojvoda Anta Bogićević, da ne nabrajam dalje. U novije vreme Loznicu prepoznaju po jednom veoma zanimljivom i posebnom čoveku, koji je sve češće u medijima, a zamislite, nije političar, nije sportista, nije moderni biznismen. On je čarobnjak. Obilazeći turističke destinacije oko Loznice, uhvatila me noć. Sumrak, tako da kažem. Ali samo jedan prozor svetli u ulici u kojoj sam se našao. To je prozor mog današnjeg domaćina, mog večerašnjeg domaćina. To je moj drug koji se zove Dane Ristanović. Jedan je od najboljih majstora na Balkanu za servisiranje i popravku harmonika. Ako svetli prozor, znači da je tu. Da? Majstore, dobro veče. O, kolega, dobro druže veče. Druže moj, kolega i druže. Gde si Dane? E, dobro, došao. Si mi dobro? E, dobro je. Vidim. Kako si ti? Vidim da je radno ovde kod tebe. E, radno uvek. Uvek posla. Što bi naši ljudi rekli, jel hladiš ti uopšte? Hladiš motor, ne? E, Boga mi nema hlađenja. Ko hoće da radi, ima posla. Pravda. Kao svaki pravi domaćin, Dane me je odmah ponudio rakijom kako bi naš razgovor tekao što opuštenije. Nisam imao ništa protiv. Ovde je kod mene malo stešnjeno. Ali kreativno. Ja volim da kažem, nalazimo se u najkreativnijoj radionici za popravku harmonika na celom Balkanu. Ono što ja volim da kažem uvek, ovo je kreativni haos i tako i treba da bude. Bez toga nema umetnosti, bez toga nema onog pravog zanata. Jer u ovakvom prostoru možete da vidite sve što je potrebno za postojanje jedne harmonike. Znači, što bi naši ljudi rekli, od A do Š. Kako bih ja rekao, to je dečiji džep iz bajke. Da li je moguće? Da, sport bili, u tom džepu može svašta se naći. Tako i ovde kod mene, pa tako nekad dođu deca pa zgrabe nešto pa da ostave. I onda mi napravi problem. Jer ja tačno znam u svakom sekundu gde sam nešto ostavio. Tačno znam igla gde mi je neka ili nešto tako. Jel ti neka supruga raspremala radionicu? Ne, ona ne da da se to radi. Deci kaže, ne, on zna najbolje gde se šta nalazi. To on je slučajno. Dana ima sve ono što je potrebno za ovaj posao. Odličan je harmonikaš, zaljubljen je ono što radi, a radi iz srca. Godinama je stekao iskustvo koje je sada na zavidnom nivou. Svaki majstor je imao svoj početak, svoje početke, tako da kažem. Svaki od majstora u mom serijalu je imao onaj klik
koji ga je naveo na to da počne da popravlja harmonike, da gradi harmonike, što ja volim da kažem, da čarobnja. Dane, kakva je situacija što se tebe tiče? Pa, znaš kako, dok sam bio dete, pa i učio sam da sviram harmoniku, normalno i muzička škola i sve to, ali to je nebitno toliko. A svirao je i moj brat. Znate kako, kad imaš još neko ko ti je tu, maltene, mi smo bili konkurenti, ja i on. I ko će to bolje da odsvira, ali stalno su se rađale neke ideje oko majstorija, oko harmonike. I onda smo tako normalno, harmonika se kvari. Pa smo nosili harmoniku u Beograd. I onda normalno kreće ideja kako je to lepo biti majstor za harmonike. To je još dok sam u osnovnoj školi bio. Jednom priliku sam bio, mislim možda za 7. raz do 8. ne sjećam se tačno, i pitao sam jednog majstora u Beogradu gdje mogu da upišem taj zanat. On kaže, ma nema to nigde, to je postoji drvoprerađivačka škola koja šalje te đake u Skalu, tadašnju Skalu, fabriku harmonika. Znači na praksu. Eto, to je bilo. Mislim da je nešto kao da postoji zanat. Zato nije postojao, konkretno nije postojao zanat. I ništa, to sam odustao, upisao sam mašinsku školu u srednju, to sam završio. Ali međutim, uporedo već se ja razvijam kao harmonikaš i to velikom brzinom. Već kreće moj veliki muzički uspeh, baš veliki, otišao sam do Beograda na estradu da po koncertima pratim te ipak pevače koji su bili najpopularniji. U nekom momentu se meni kvari harmonika, odlazim kod jednog majstora gdje izučavam kod njega taj zanat. U stvari šta znači izučavati? To je više gledanje neko. Ne možete vi tu nešto da izučite, nema tu. Ne. To je više upoznavanje sa instrumentom više nego, nego neko, neki rad i tako to. Posle toga sam nakon iz hobija samo radio i za sebe, svojstva harmonike sam popravljao, znači tu nema govora i neki kolega. Profesionalno krećem da se bavim 2003. godine. Znači, tad sam odlučio da ipak počnem, a pre 7 godina sam apsolutno ostavio sviranje, znači da više sam zatvorio taj krug jer jednostavno ne mogu da postignem da radim ovaj posao, a da mi nešto drugo odlači neko vreme i naravno snagu. I tako, deo po deo i harmonika kao nova. Dane, ja vidim ovdje kod tebe kao neki kokpit, studio, radio stanicu, kompjutere, laptopove, telefone. O čemu se radi? Vidim i neki skupocen mikrofon. Objasni mi molim. Ovaj deo radionice služi za štimovanje. E, sada tu su uređaji koji kakvi sa programima, softverima, jer to je opet neka novija tehnologija, preciznija, bolja u svakom slučaju nego stara tehnologija. Pa bih vam malo objasnio šta koja je složio. Ovo je štimer, softverski štimer, znači na računaru. Izuzetno precizan štimer. To su štimeri bez tolerancija. Ovo je harmonikaški pravi štimer, ali on je sa tolerancijama, plusu i minusu. Znate, jer ne možete harmonika se ne štimuje, kako ljudi kažu, totalno u nulu i kaže zašto i vidi malo je se pomerila skazaljka. E, to što se pomerila ovdje skazaljka malo, ovdje se neće pomeriti skazaljka, zato što je to pravi harmonikaš i štimer, jer harmonika mora imati tolerancije. Šta znači imati toleranciju? Ton ne radi isto na toplijem vremenu ili na hladnije vremenu. Nema veze, na promjeni temperature on menja štim, ne menja on nešto drastično štim, ali za jednu ili dve desete herca, dve desetine herca, on promjeni sigurno u plus ili u minus. Ovdje mi je pomoćni štimer, brz štimer, koji također nema toleranciju, ali služi mi za neke druge tonove.
Ali sada imamo tu različite harmonike, one se na različiti način štimuju, pa imamo školske baritonske harmonike. Tu je već malo ovako veći prilog. To su harmonike koje su rađene od najboljih materijala, najboljih tonova, gdje je šetanje tog tona, pad intonacije minimalan. Kažem, harmonika nikada ne daje istu intonaciju kada se razvlači ili skuplja različitim jačinama. Znači, tu dolazi, ukoliko se jače razvuči, na primjer na toj kabini, dolazi do pada intonacije, ali da bi se takva harmonika super naštimovala, onda tu postoji decibelmetar. Evo, šta znači decibelmetar? Naprimjer, kada ja sviram jedan ton, evo ovako, primjer radi, 55 decibela, ja sada moram i na vraćanje da naštimujem taj ton na 55 decibela. U tom slučaju meni će biti ton i na jačoj i na slabijoj svirci potpuno isti u oba dva smjera. Tako da je presudnu ulogu ima i mikrofon. Znači, dobar mikrofon koji ima širok spektar, a najbitnije da ima da kreće negdje od nekih 60 Hz. Tako, raspon harmonike je od 79 Hz, to je najdublji kabinski, do zadnjeg u pikoli, on je 6 kHz. Samo 6 kHz. Znači, to je njen frekventni raspon. Znači, 79 Hz u kabini, najniži i najvišlji u pikoli, 6 kHz. Sada imamo tamo gdje muzičari koji iz neznanja na razlasima nameštaju, pa stavljaju, nekako preopterećuju ton blende preko 6 kHz, 10, 15, ne znam, nija, i onda na kraju nema autentičan zvuk harmonike. Da li drugi majstori znaju za tu? Pa sada, tehniku za nauku. Pa verovatno da znaju. Ne mogu sada nešto da grešim dušu, da sam sad ja tu neki vanzemaljac po pitanju svega toga. Da je Dane jedan baš moderan majstor, govori činjenica da je jedan od najaktivnijih majstora na društvenim mrežama. On ih ne koristi za svoju promociju. To mu ne treba jer njega svi harmonikaši znaju. On ih koristi za edukaciju novih budućih majstora, budućih čarobnjaka. Pa tako rješenja nekih problema možete pronaći na internetu, gdje Dane u najsitnije detalje objašnjava proces neutralisanja problema sa kojim se uhvatio u koštac. Neki put me neko od kolega upozori, pa znaš, nemoj mnogo da pričaš, toliko baš, nemoj ih učiti. A ja ću vam reći jednu stvar. Zamislite, na primjer, Puškin da je napisao tolika dela, a da ta dela nikada iz fioke nisu izašla. Je li mislite da bi Puškin bio Puškin i da bi bio poznat? Za njega niko živi ne bi znao. Znači, nisam ja sad neki Puškin, daleko od toga, ali ako mislite da vam dela žive i da živite i kasnije, duhovno da živite, onda morate narodu da podelite, da date i u svakom smislu. Znate, ja kad nešto izmislim, smislim, obično većini mojih kolega s kojima se često čujem, kaže. Ovo su alati koji su Danetove novotarije. Ne mogu da kažem izmišljotine, jer je ovo nešto genijalno.
kao fabrika. I tako je svaki isti. Made in Dane Ristanović. Odlično. Fabrički. Najmo fabrika. Dane, nadam se da sam ti pomogao koliko toliko. Odlično, odlično, svaka čast da ste meni ovdje češće, makar svaki drugi dan bilo bi mnogo bolje nego što se ja mučim, malo si daleko. Ovo je šablon za prva tri reda klavijature, znači prvi trored, a ovo je šablon za drugi trored, znači druga tri reda. Ja ću vam sada odmah pokazati kako to izgleda prvi trored. Ove rupe moraju, znači, da se otvore. Evo. Tačan otvor rupe je od fi osovine. Tako. Tako. Evo. Dakle, kako ćemo početi da radimo? To je deo priče. Znači, idemo po crtežu. Tako. Crtež nam je šablon. I evo ga ovdje. Posle ovog snimka mnogima će biti ovo dosta jasnije. Obično ljudi na popravke donose harmonike koje su skoro pa neupotrebljive. Vešte ruke ovog čarobnjaka leče sve njene boljke i čine čuda. Za ovaj posao treba imati strpljenja, maštu, biti zanesen i potpuno posvećen ovom zanatu. Dakle, idemo sada prvu dirku. Evo, prvu polugu. Nju ćemo seći, evo, ovdje nećemo skroz, jer tu treba da dođe panjić. Gotovo. Idemo drugu polugu. Evo, nju ćemo seći ovdje, nećemo skroz, jer treba da dođe panjić. Da. I ići ćemo treću polugu. Nećemo je seći baš tu, nećemo seći tu, kod treba da dođe. Također panjić, pogledaj. Ja ne znam da li sam omiljen ili nisam omiljen, mada vidim, pa vidim da, da me, jer dosta sam toga pojasnio ljudima, iz ovoga se nešto može naučiti, nemojte misliti da može mnogo da se nauči, ali može da se razjasni. Samo jedno stvar, mnogo puta je Dane pomenuo panjiće. Panjići su, ovo je panjić, ovaj deo. Da. Koji se kači na kuplung, to mi zovemo kuplung, taj aluminijumski deo, i na ovaj panjić odozgo se lepi dirka, znači dugmić. Da. Koji mi dok sviramo, pritežemo. Tako je. I čarobnjamo, je li tako? Jeste, tako je. Ja i Dane ne sviramo harmoniku već 20-ak godina. Uzimamo je samo kada je probamo, popravljamo. I eto, malo smo se podsjetili nekih starih narodnih kompozicija. Za dva penzionera i nije loše da ti kažem iskreno. Misliš pisnika, jel? Pa dobro, nije loše, da kažem. Dane, ja znam da si radio mnogim poznatim harmonikašima, mnogi su se hvalili da su kod tebe donosili to emisiju. Znam da majstor ne izbjegava da kažem kome sve radili. Kakva je situacija s tobom?
A po stiče poznatih harmonikaša, jesam radio puno. Sa mnogima sam kućni prijatelj. Bio sam kućni prijatelj, mislim, i sad nema vremena da se hoda. Je li može da se živi od ovog posla? Može. Može da se živi. Od svakog zanata svaki čovjek zanatlija, može da živi. Ali da ostavi u stranu, ne daj Bože da se obogati, to je smešna priča, ali da se ostavi nešto u stranu, ne može. To zaista ne može. Može ovako i da se poneki dinar od žene ukrade, i da se kupi neka mašina, da ne zna, da ne zna. Eto, to može, ne kažem, pa kako sam ja stekao sve ovo. Pa kako, ne ima, ima još to. Još jedno drugo provokantno pitanje, i zadnje za ovaj naš sastanak. Ko je najbolji majstor u Srbiji, na Balkanu? Evo ovako će, mislim, ja imam jedan lep odgovor, simpatičan. Bogovi za harmonike su Italijani, i tu je kraj, tačka. Znači, početak i kraj to. Međutim, bogovi su bili Italijani. Međutim, ti si meni postavio koji najbolji majstor. E sada, ja moram možda neskroman da budem, ali moram ipak da kažem da smo mi u Srbiji najbolji. Vidite, u Italiji kada se radi harmonika, onaj čovjek koji radi korpus, njega kada pita, izvini, molim te, na koliko je štimovano i kako štimuje, što on kaže, izvini, a kako taj, šta je to tono, šta je to, kako izgleda? On ne zna. Ali vi našeg majstora imate koji uzme sekiru, malo, nije baš tako, ali jest, sekiru na rame, oseče bukvu ili nema veze šta već, i osuši i seče to lepo fino na gater, cirkular, vi bitno, i pravi od početka do kraja harmoniku, jer mi smo fanatici, to je realno. Balkanci su pravi fanatici, ali pravi fanatici. Ono što Italijani i Evropljani timski rade, mi to želimo sami. Da zaboravimo da ponovimo gradivo. Ne valja mnogo, ali kao i sve u životu, umereno, čisto i sa voljom. Opasno. Mislio sam da je ovo bila još jedna saga o još jednom zanimljivom čoveku. Međutim, Dane mi reče da još nije kraj i da mi je spremio jedno iznenađenje. Iznenađenje je bio jedan alat koji je Dane osmislio, zatim jedna elektronska sprava iz tajnog kovčega čarobnjaka Daneta i naravno neizostavna večera u jednom odličnom lozničkom restoranu.